Srna Aničić, Iza boljikave žice, Reni Spingler. Ja sam sad iza boljikave žice, ali za tebe ću uvek biti ona ista Rene, a drugima postaću neko manje vredan. Devojčica koja je nosila crveni povez sa žutom zvezdom. Ostaću jevrejka, samo još jedna jevrejka iza bodljikave žice. Zapamti ovaj dan, zapamti ga dobro, zapamti svaku reč koju sam rekla. Zapamti moje neočišene kovrđe, moje ruke, oči, lice. Zapamti mojih 13 godina, moju dečiju radoznalost. Zapamti moja umorna stopala. Zapamti me ovakvu kakva sam sad ovde iza bodljikave žice. Zapamti 15. jun 1942. Molim te, zapamti. Reci generacijama koje dolaze. Svet je odvojen od mene i ja sam odvojena od sveta. U kazni sam, a ne znam što, pa ja sam još dete. A ovde to kažnjavaju smrću. Ali eto, ja sam još živa iza bodljikave žice. Srce mi je ispunjeno užasom. Ali ja ću se praviti nasmejana. Ja ću se praviti srećna. U bradu ću pevušiti neku našu pesmu, a onda zavapiću za pomoć poput ranjene ptice. Izraele, spasi nas, pomozi nam. Držao si me sigurnom od metaka, bombi, od granata. Pomozi nam da preživimo. Da preživimo iza ove bodljikave žice. A ti, draga moja mama, pomoli se za nas danas. Misli na nas i neka tvoje misli budu blagoslovene, kao molitve majke Bogorodice. Ne brini, mama. Dobra sam. Dobra sam iza bodljikave žice. Mama moja najdraža, jedina. Takva užasna vremena su. Ali te ne krivim što si me baš sada na svet donela. Ponosna sam što sam kao ti radosna u licu. Volim te svim svojim srcem. Volim te, mama. Ne brini se, majko. Bićemo mi opet zajedno, znam. Ne brini, mama, dobro sam. Samo da pobedim bodljikavu žicu.